Поздрав људи, у овом видео ću vam predstaviti ponovo svoju kolekciju satova, zato što imam neke nove satove u kolekciji. Počet ću prvo sa ovim ovde satom. U pitanju je Omega, kalibar 601. Originalna potpisana krunica, a kopče je naknadno gravirana. Znači, u pitanju je laserska gravura koju mi je uradio jedan majstor u Skoplju. Zatim je ovaj ovde Longines i on je najnoviji sat u mojoj kolekciji. Referenca ovog sata je 4051-2, kalibar L847-3. Tu je i Doxa, jedan isto vrlo lep sat. Inače, kod Longina isto imamo potpisanu krunicu, sad koliko to možete vidjeti ne znam. Inače, nije in-house mehanizam kod Longina, koliko sam ja pročitao na internetu, nije u pitanju in-house. Doxa, sad na poklopcu piše 6607 863, a zatim piše drugi broj 10368-4. Krunica je isto tako potpisana, možda i možete vidjeti. Tu je i Doxa Bisynchron Conquistator Automatic sa ETOM 2789, referenca 68001-44. Ovaj sat ima jedan problem, već sam vam rekao u nekom od prošlih klipova. Fali prsten koji fiksira sami mehanizam, pa to moram kasnije srediti. Inače, isto tako potpisana krunica. Inače, kod svih satova koji imaju zlatnu boju, ja stavljam ovakve jedne zlatne, odnosno pozlačene kopče. Naravno da to nije zlato. Tu je i Tissot, kalibar 2541, jedan vrlo lep sat, elegantan. Tissot PR516 Automatic, kalibar 784-2, isto originalna krunica. I ovaj Tissot isto tako ima originalnu krunicu. Ja trenutno živim u Makedoniji i pored toga što je Makedonija onako slabo tržište kada su u pitanju satovi, posebno vintage satovi, zapravo dosta vintage sam našao u Makedoniji. Recimo ova ovde Omega, ova Doxa, Longines je sa Chrono 24, ova Doxa isto tako iz Makedonije, to sam uzeo jako povoljno za manje od 100 eura, a na eBayu negde 300-400 eura. Ovaj Tissot isto tako, ovaj Tissot. Imao sam sreću i sa ovim ovde satom. U pitanju je Enicar Star Jules Automatic, reference 144-3916. Znači isto imam originalnu krunicu, znači uzeo sam ga za 100 eura
од едnog дечка из Македонија и сервисирао га и заиста добио еден заиста прелеп сат, врло лепо очуван. Затим Кортебер, njega sam uzeo od jednog dečka koji se zove Đorđe Vuković. Ja mislim da je dečko iz Novog Sada i on mi je poslao ovaj sat. Znači isto originalna krunica, kalibar 700. Кортебер калибар 698. Некад сам имал исто Кортебер sa тим калибром и продал ga, a sačuvao sam Кортебер koji ima unitas механизам, znači to je bila jedna takva greška, ali na svu sreću prošle godine ja mislim da sam uzeo ovaj ovde sat, znači kalibar 698. Tu je onda ovaj kalibar 693 je u pitanju, Кортебер, znači sa krstićem i rukopisnim natpisom brenda, inače i ovo isto tako. Ovo je automatik, znači kalibar 700, a ovi ovde drugi su mehanički, odnosno navijači. Onda je Lanko 53010 je referenca, kalibar 2481. Isti taj mehanizam se nalazi kod Omege Tisoa, tako da ovaj dečko što mi je prodao ovaj sat, on ga je kupio od nekog časovničara koji je, kada je prodao ovaj sat, rekao prodajem Omegu za siromašne. Krunica je znači Кортеберова, znači Кортебер krunica, pa nekad možda budem uzeo tu krunicu za ovaj ovde sat recimo, ili za one i drugi. Naravno isto zlatne kopče. Seiko Picado, znači jedna klasika. Uspeo sam da nađem originalnu narukvicu. Zapravo jedan dečko mi je prodao narukvicu sa ovim krajnjim delovima, end linkovima, međutim bilo je lufta, znači nije bilo odgovarajuće, pa sam kod jednog majstora, znači odneo ovu narukvicu i on mi je stavio odgovarajuće end linkove, tako da sam jako srećan što je ovaj sad dobio originalnu narukvicu kakvu i zaslužuje. Seiko SNKK 71K1 je prvi sat sa sentimentalnom vrednošću. Znači, ovaj sat sam kupio tako što mi je sestra poslala pare za rođendan i ja sam uzeo ovaj sat 2020. godine. Čak znam i kad sam uzeo sat. Sljedeće godine ja uzimam, znači 2021. Seiko SRPD 29K1, znači poznat kao Black Monster. Znači isto jedan lep sat. Onda je Citizen GN-4S. Znači jedan Citizen u kolekciji. Onda imamo raketu za slepe. Znači ovo je jedini ruski sat koji posjedujem u kolekciji. Imao sam dosta raketa, raketu TV, u min stanju imao sam okruglu sa arapskim brojevima, okruglu raketu sa rimskim, znači koje sam bio uzeo u lotu za vrlo mali novac, znači tipa 2000, uzeo sam 5 sata, jedan sat mi je ispao 2000 dinara bukvalno. I sve sam, nosio, kasnije rasprodao, ali ovaj sat ostaje zauvek u kolekciji.
Значи када притиснеме тако ово дугме, отвара се поклопац, само мало, извините. Ето. Жак Леман N207ZC скелетон, Miyota 8N33. Онда овој сат кој има своју оригиналну наруквицу, меѓутоа јас сам хтео да видим како ќе му стајати кожни каиш. Ових дана, најверојатни веќе сутра, очекуjem са Etsија, значи тегето, односно плаву наруквицу, па сликачувам и постирачу на YouTube, значи како изгледа. Mido 5200 Wartimer, значи упитан е еден врло редак сат, на eBay-у цена иде и до 600-700 евра, значи врло редак сат. Затим е ту и овој овде Seiko, значи кварцни, 7548, дан на јапанском језику, некако ми е то кул и нисам хтео да менјам на енглеско. Онда е овој овде Casio EFR повлака S108D, значи сат кој исто тако има сентиментална вредност, наиме овој сат ми е поклонила жена када смо се узели. Casio Duro са овим НАТО каишем, значи Pepsi. Casio G-Shock G2100, Lorus хронограф, значи тоа е практично Seiko, тоа знате, ел тако? Иста куќа. Онда имамо еден прелепи кварцни Жак Леман са референтном ознаком 755. Жак Леман 755, значи имате, као што видите, ово е сат кој показуе месечеве мене. И још еден сат у мојој колекцiji кој е посебен сат, значи овој сат пола новца за куповину сата ми е дала покојна бака, која више, значи, nije sa nama, tako da će ovo ostati kao uspomena na nju. Ovo je solarni sat, zato je ovako i stoji, znači, okrenut prema prozoru. Tako da eto, to je ta neka moja kolekcija. Za sada planiram da napravim malo dužu pauzu, pa kasnije vidjet ću. Hteo bih da kupim neki vintage mehanički hronograf, tako da o tom potom. To je to, pozdrav!